Kakav je Dejan Jovetić igrač? Za tako mladog igrača, ja sam bio iznenađen kakav je to mentalitet, posvećenost, profesionalizam, fokus. Ja to nisam vidio u životu. Stvarno, za tako mladog, i to treba da bude primer svim mladim igračima koji su sada ovde u Srbiji. Naravno, on ima mnogo mesta za napredak u svojoj samoj igri. Igrački doprinosi neverovatno, pogotovo evo vidimo statistiku sada, broj odigranih minuta i postignutih golova, mislim da je na svetu top 3 ili 5 možda. Ovaj udarac glavom kao nogom u 16 metara. Kobra. Veoma prisutan, koristi svaki moment, svaki sekund. Mnogo inteligentan i vredan. Tako je.